u očekivanju da će veštačka inteligencija biti korisna u nalaženju lekova, boljih načina terapije i svega toga. Vi imate sve vidljivija nastojanja da se ljudi posmatraju kao statistički podatak u nekom skladištu korporativnom u kome će vaša vrednost biti procenjivana, a jedino na osnovu vaše upotrebljivosti. Gotovo dolazi jedno neverovatno vreme u kome ćemo naići na oglas rasprodaja dobro očuvanog čoveka. To nije neobično. Tako da postoji nerazumevanje veštačke inteligencije. Recimo, ljudi ne shvataju da će biti upao poslova manje, jer će biti zamenjeni veštačkom inteligencijom. To već vidimo sa robotima, s ovima koji čiste podove i šta znam. Ali vlasnici i tvorci veštačke inteligencije će u jednom trenutku zaključiti da je previše ljudi na zemlji, da nema potrebe da ih toliko bude i da nema potrebe da kažem kakve bi posljedice bilo takvog zaključivanja.